Ej, deco, da li ste spremni da naučite oblike? Ali nećemo sami. Mala pčela će da nam pomogne. Eno je! Zdravo, pčelice! Da li želiš da nam pokažeš oblike? Vidi, svi su u vozu. Idemo! Trougao. Kvadrat. Pravougaonik. Mnogougaonik. Krug. Elipsa. Srce. Zvezda. Dijamant. Ima još mnogo oblika koje ćemo naučiti nekom drugom prilikom. Šta kažeš, pčelice? Treba li da ponovimo sve oblike koje smo naučili? Trougao. Kvadrat. Pravougaonik. Mnogougaonik. Krug. Elipsa. Srce. Zvezda. Dijamant. Voz kreće. Zbogom, pčelice. Hvala ti što nam pomažeš. Ćao, deco.